Melanio, ja tebe volim najviše. Volit ću te od svega i ljubit ću te. Ali samo da mi kažeš da sam, jer si živa ili nisi. Moj Bojan brat te pozdravio mnogo i rekao ti da imaš 100.000 evra. Ima da se uda za mene odmah, za Dejana. Iz tog sela Kranovca. Ja tvoje selo Brusnik posjećam svaki dan. I za ovo vino za tebe samo. Telefon sam razbio samo za tebe. 2000 sam razbio samo za tebe. Pevaljku sam vodio u piznu materinu. Jelenu sam poljubio, slikao sam se sa njom. Da znaš, sliku imam od nje. Kad dođeš iz Nemačke, ima da idemo da cepamo drva. Ja i Jovan smo pocepali drva, spakovali smo sve. Deda Rade rekao da se drva spakuju ispod terase. I više ništa. Melanio, ti si lepa, zgodna, jebaj ću te svaki dan. Ima da ti pravim malog pinčeta, malog bokija i malog dekija. I to je to. Doviđenja, papa.